sada opet reći će oni zli jezici, svaka utakmica je on čovjeku teška, ali ova utakmica zaista je posebna, posebna za nas. Na neki način i prekretnica sezone bi mogla da bude za nas, makar ovog jesenjeg dela, iako ima još mnogo da se igra do kraja jesenjeg, a da ne govorimo o kraju takmičenja. Iz više razloga, zato što nam je potrebno da povežemo nekoliko dobrih rezultata nama, da bi ostvarili poziciju na tabeli, onu koju želimo da imamo u ovom trenutku, da bi nastavili skupljanje bodova. Igramo sa ekipom Metalca koja je jedna jako tvrda i čvrsta ekipa, pogotovo na domaćem terenu. U prilog tome govori i činjenica da su oni druga odbrana u ligi po broju primljenih golova i osim toga jako neprijatan tim na domaćem terenu. Nemam nikakvu dilemu da će biti posebno motivisan iz utakmicu sa Partizanom. U prilog tome govori i prošlogodišnji susret ova dva tima u Gornjem Milanovcu gde Partizan nije dobro prošao. Ono što može da bude pozitivno eventualno za nas, to je jako lep fudbalski ambijent na tom stadionu i uz eventualno, a za mene možda i očekivanu dobru posetu Partizanovih navijača u onoj akustici koju taj stadion pruža, možda prilika da se napravi jedan jako dobar fudbalski ambijent, pre svega pozitivan za igrače Partizana, što bi nam mnogo značilo u ovome trenutku. Naša mobilizacija u ovom trenutku na svim nivoima je što se tiče struke i igrača maksimalna. Nismo imali prilike da uživamo u ove dve pobjede, niti je bilo previše razloga za to. Tražili smo neke minuse u svojoj igri, pronašli ih, izanalizirali ih i mislim svesni svega ovoga o čemu sam govorio, idemo u Milanovac na ovu utakmicu. Nema tu neke svetoljubivosti u sportu u tom smislu. Pobjede i poraze su sastavni deo sporta. Ja sam naveo razloge koji su čisto sportski, a koji idu u prilog tome da Partizan mora da bude maksimalno motivisan sutra u Milanovcu. To su veoma važna tri boda, nastavak neke pobedničke serije, a nasuprot nas protivnik koji je zaista, zaista tvrd i organizovan i igra stalno na malo golova i mislim da prosto nama ne može da nedostaje motiva i da tražimo motive u takvim nekim stvarima. Kada se igra za Partizan, pobjeda je imperativ u svakoj utakmici. Tako da mislim tu dosta jednostavna postavka. Ako bismo se sada vraćali unazad godinu, dve, tri ili pet sa svakim protivnikom, uvijek tu ima neka utakmica sa nekom prošlošću, ali je za nas iznad svega motiv da igramo dobro i da donosimo bodove svome klubu. Pa ne bi ja mnogo sada o njima govorio. Otprilike se zna ko su okosnice njihovog tima, ali ono što ih iznad svega krasi, to je, kažem, ta neka disciplina u igri, igra na mali broj golova, dobra organizacija u prekidu igre, trener koji je stalno na liniji, koji motiviše igrače, a sigurno će protiv Partizana iz poznatih razloga pojačati tu svoju motivaciju u odnosu na igrače i jedan specifičan ambijent, tako da je veoma bitno iznad svega da se mi snađemo u tom ambijentu, a da nam naša publika pretvori Gornji Milanovac u domaći teren. Mi smo smanjili broj igrača na treningu, ali smo se opredelili za neke igrače koji imaju, kako bih to rekao, i danas fudbalsku vrednost, a i sutra tržišnu vrednost kada je Partizan u pitanju. To su sve reprezentativci i mladi igrači, momci koji imaju veliku perspektivu ispred sebe i nesumnjiv talenat. Koliki je njihov takmičarski dome danas, to je na njima da pokazuju svakim minutom koji dobijaju i da ih koriste kvalitetno. Svima njima imam jako visoko mišljenje kada je potencijal u pitanju. To je jedan deo priče. Kada je takmičenje za Partizan danas u pitanju, to je, ponavljam, ono što oni moraju da pokazuju ne samo svom treneru, nego i publici, i saigračima i svima svaki put kada se nađu u prilici da to pokažu. I kada se izbalansira taj njihov fudbalski talenat i potencijal i ono što je pravi kvalitet ovog trenutka danas, onda ni za jednog od njih, mislim na tu grupu mlađih igrača, apsolutno nema nikakvih problema. Nikad je Partizan u pitanju, nikada su njihove karijere u pitanju. Do tog momenta im je puno rada ispred njih.
ceo tim igra, to je opšte poznato, odbranu i učestvuju u kreiranju napadačkih akcija koje uglavnom ili po pravilu završavaju napadači. Tako da je to pitanje onoga na čemu ja insistiram i pre svega u radu naravno sa igračima, što ponavljam ovdje i na ovim pres konferencijama, to je jedna disciplina u igri, jedan odnos prema igri. Kada imamo tu vrstu kvaliteta, onda se desi recimo situacija da postignemo gol u zadnjoj minuti derbija ili da recimo Uroš Đurđević postigne dva gola, ali ko hoće to ozbiljno da analizira onako kako to treba, on će svakako vidjeti jednu značajnu ulogu recimo Nikole Đurđića u svim tim situacijama. Čovjeka koji još uvijek nije postigao gol, ali koji se, ajde kažemo tako žargonski, u svim tim situacijama dobro potukao za svoje saigrače da bi oni imali neke čiste situacije. E, sve to isto važi i za odbranu. Ona izgleda bolje i dosta dobro, ali isto to važi i za igrače koji igraju ispred njih, koji imaju tu vrstu discipline i potrošnje energije za tim i žrtve za tim i tako dalje. I to je razlog zašto ne primimo golove. Mnogo mi je zasmetao gol koji smo primili protiv Napretka, jer je netipičan za nas. Mi smo u prekidu igre jako organizovani, a slika je, sada da neko ne bi ovo pogrešno shvatio, je predočeno igračima još juče, a danas pogotovo, slika je našeg odnosa prema svemu ovome o čemu sam govorio u drugom poluvremenu. Mi smo dobili tu utakmicu ubedljivo 3-1, otišli na poluvreme sa 3-0, gde je bio odnos fantastičan, pressing, agresija i tako dalje, iz toga smo dolazili u situacije, dajemo golove, a u drugom poluvremenu smo imali odnos kakav ne smemo da imamo. Iz takvog jednog labavog odnosa prema igri, onda nestane i disciplina, a onda se dobije i gol iz prekida. Tako da je u neku ruku jako dobro za nas što smo dobili tu opomenu na način da nas to ne boli i ne košta ništa, jer smo utakmicu dobili, ali da dobijemo jednu malu packu da znamo da možemo da budemo to što jesmo samo, isključivo i onda kada smo na 100%. I ne ni za 1% manje i ni jedan igrač za procenat manje. Koji bi bio najbolji ishod derbi meča Crvena zvezda Vojvodina? A pa to stvarno ne znam. Stvarno, evo, verite mi sad, da ste mi zanadili sad s ovim pitanjem u kom smislu definicija ove utakmice koju mi igramo je takva kako sam dao malopre. I usresređeni smo na nju sa posebnom pažnjom. Tako da sam na jedan određen način i zaboravio da igraju ta dva protivnika u ovom kolu i kao što sam rekao na prethodnom presu, te neke reči koje su između sebe razmenili, neka oni reše na terenu ovom stadionu pored nas ovde, a mi ćemo probati da uradimo svoj posao dole u Gornjem Milanovcu. A za podlačenje bilo kakvih crta i računa u smislu tabele, šta bi nam odgovaralo, mnogo je rano, zaista mnogo je rano. To je posebna jedna tema, ali s obzirom da sam iskusio sve moguće varijante na svojoj koži zajedno pre svega sa svojim igračima, mogu sada mirne duše da kažem da je to za nas nebitna više stvar. Neka nastavljaju da igramo kada god misle, pre ili posle, po danu ili pod reflektorima, mi ćemo raditi svoj posao. Jeste, ja to ne mogu da vam kažem ko su ti igrači dok taj spisak zvaničan ne izađe. Međutim, i tu ima nekih korekcija. Jutro sam se baš čuo sa selektorom i ne je bilo korektno da ja to govorim javno pre nego što on saopšti. Moguća je i neka promena malo čudna za mene, ajde kažem, u tom smislu nije vezano za selektora, nego da eventualno se tu ne bude jedan dan, nego još neki događaj, ali to će vas obavestiti ljudi iz Saveza, nije moje da ja o tome govorim i vidjet ćemo kako će se sve to na kraju završiti.